Dobroveče svima, poštovanje i dobrodošli na panel koji se tiče poreza na putu ka modernoj poreskoj upravi. Meni je izrazito zadovoljstvo da je već treću godinu za redom sam moderator panela koji se bavi porezima i večeras ćemo o temi modernizacije poreske uprave na putu ka modernoj poreskoj upravi razgovarati sa mojim dragim gostima, prevashodno gospođom Draganom Markovićem, direktorkom Poreske uprave Republike Srbije, gospodinom Zoranom Petrovićem, predsednikom Upravnog odbora Raiffeisen banke u Srbiji, gospodinom Tipsarevićem iz Saveza za fair konkurenciju i NALED-a i gospodina Marka Paunovića iz Kancelarije Međunarodnog monetarnog fonda u Srbiji. Zahvaljam na odazivu. Ja neću danas pričati previše o primerima modernih poreskih uprava u svetu. Prošle godine kad sam bio ovde, ja sam pokazao, svi imate na ovom privesku USB, smo svi dobili. U zemljama u svetu ovo je poreska kontrola. Vama poreska kontrola počinje, završava se USB-om kojem poreski inspektor preda, ubacite u vaš sistem i dođe. I to u određenim zemljama, to je moderna poreska uprava. Ali ja, kao što rekao, bih želeo da pričam sa našim današnjim gostima, kako predstavnicima državnih organa, poreske uprave i samih poreskih obveznika, šta za nas čini i šta mi smatramo modernom poreskom upravom. Šta je ono što bi trebalo da predstavlja modernu poresku upravu, imajući u vidu privredni sistem, poreski sistem naše zemlje. Ja znam da se puno priča o digitalizaciji, o elektronskom plaćanju i sve. To su sve sjajne inicijative, ali digitalizacija nije cilj. Digitalizacija je alat. Cilj treba da bude poreska uprava, moderna poreska uprava koja predstavlja servis poreskih obveznika. Naravno, poreska uprava će zadržati svoju kontrolnu funkciju u tom postupku, ali iznad svega i pre svega treba da bude servis poreskih obveznika, jer su poreski obveznici ti koji uplaćuju u budžet. I treba im proces plaćanja svojih zakonskih poreskih obaveza olakšati, u meri koje može i ubrzati, ali prevashodno olakšati. I to je ono što bih želeo danas da popričam sa našim dragim gostima. Evo, ja ću reći kao primer za mene, poresku upravu, ja nisam veliki rob digitalizacije. Ja mogu stari sistem, analogni, što bih rekao, poreska prijava, da uzmem, popunim, spečatiram, dobro, to poreski savjetnik govori iz mene, nije problem, ali mene mnogo više zanima i očekujem poreska uprava da mi pomogne u plaći poreza. Ne da mi smanji poresku upravu, mada se ni to ne bi bunio, samo da se potvrdim, ali iznad svega bi volio da mi olakša, jer svi mi imamo i svoje obaveze na poslu, životne obaveze, mi jednostavno nekad zaboravimo da platimo porez. Ne zato što ne želimo ga zaboraviti. Evo, ja prvi mogu da kažem da poreska uprava, što se tiče poreza na imovinu, od mene koliko ima prihoda od poreza na imovinu, toliko ima i prihoda od kamate za kašnje. Znate kako vam kažu, najgori su zubi dece u zubara, tako i najviše kamate na porez na imovinu plati poreski savjetnik. Ali tako. Meni bi moderna poreska uprava, ideal moderne poreske uprave bio da mi se pošalje rešenje o godišnjem porezu na imovinu na mail. Ja ću sve podatke svoje dati, kad popunim poresku prijavu, da dobijem rešenje na mail, kad već počnemo da pričamo o lepim željama i maštanju, da mi se na kvartalnoj bazi pošalje onaj podsjetnik, uplati porez 15. februara, 15. maja i ostalo. Evo, ja sam predstavio moje viđenje, ali prvo da vidimo gde je naša država, Republika Srbije i Poreska uprava, stigla na putu modernizacije i transformacije. I to je tema koju treba da popričamo danas i da vidimo, ali pre svih bih želeo da kažem, mi uvek svi imamo puno i primedbi, ponekad i žalbi na rad poreskih organa, ali ne zastanemo da iskreno kažemo da je naša poreska uprava i tekako izvršila transformaciju u poslednjih 10 godina. Su napravljeni neki važni pomaci. Pre 10 godina, čisto ću vam dati primer kao poreski savjet, tu i moje kolege dragi iz konkurencije znaju, pre 10 godina poreska uprava je imala uputstvo o načinu kontrole poreza na dobit preduzeća, koji je bio tajni dokument. Znači, dokument kako država
Republika Srbija vidi način kako je pravilno obračun poreza dobio i bio tajni dokument. Umesto da vam to sa web sajta Poreske uprave iskače kao osnovni dokument, valjda je svima u interesu da svi znaju pravila igre. Da bude lakše, više će se poreziti. Dakle, mi toga više nema. Mi sad imamo situaciju da vi poreske prijeve podnosite elektronski i to sve oblike. Prvo je počelo gradacijom od Centra za velike poreske oblike, sada svi. Od 1. marta ima i promena da se može vidi vaše stanje poreskog duga i kamate, što ću ja da vidim čim se završi ovaj forum, ali to su koraci koji treba da se pohvale. Bitno je samo da svi zajedno kažemo da su ti koraci neophodni i nužni, ali da još objektivno ima i dosta posledica. Pa evo, gospođo Marković, da čujemo koliko je... koliko smo posla završili, šta je još pred nama ostalo. Izvolite. Hvala, Ivane. Poštovane dame i gospodo, učesnici i gosti foruma, biznis foruma, ono što bih na početku želela da kažem je da je godina u kojoj se nalazi Poreska uprava zapravo godina najvećih izazova, a tema o kojoj večeras pričamo za mene kao panelista ovog foruma predstavlja upravo takav doživljaj. Već na prvi pogled, sama definicija moderne poreske uprave, odnosno efikasne poreske uprave, predstavlja veoma težak izazov za nas, a i sama definicija, za nju ne postoje kriterijumi koji je to okvir koji nas stavlja u red modernih poreskih uprava. Modernu poresku upravu svakako ne možemo posmatrati izolovano od svih drugih državnih institucija i od organa i državnih organa i šire zajednice. I najpribližniji kriterijum efikasnosti rada uprave predstavlja stepen poštovanja propisa, ali on podrazumeva sve ono što do dobrovoljnosti dovodi, a što se nalazi van okvira same poreske uprave, kao što je brzina i jednostavnost registracija privrednih društava, način dobijanja dozvole za rad, model zapošljavanja radnika, ukupna investiciona klima i uspostavljena poreska politika. Ako posmatramo same poreske administracije i razmišljamo o njihovoj modernizaciji i efikasnosti, kao zanimljive primere mogu da vam predstavim dve poreske uprave, i to Danske i Španije, gde u prvoj postoji, u Danskoj ne postoji uopšte informatička podrška unutar poreske uprave, dok u drugoj, u Španskoj, postoji čak 2000 ljudi koje zapošljava sektor za informacione sisteme. Ili, ako kriterijume efikasnosti i moderne efikasne poreske uprave posmatramo u granicama naše zemlje, možemo da postavimo pitanje da li se modernom poreskom upravom može smatrati naša poreska uprava ako uzmemo u obzir da je naplata u poslednje 4 godine veća za 26,3% u odnosu, na primjer, na 2014. godinu. Sad se postavlja pitanje da li nas to čini spokojnim i da li možemo bez daljih promjena da očekujemo rast naplate. Svakako da ne. Poreski stručnjaci širom sveta su pokušali da definišu kako bi trebao da izgleda model poreske uprave, moderne poreske uprave, i ustanovili su terminologijom kojom opisuju efikasne politike, metode i modele funkcionisanja poreskih administracija kao najbolju međunarodnu praksu. Da bi na određeni način kvantifikovali to što predstavlja najbolju međunarodnu praksu, ukrstili su više kriterijuma efikasnosti i ustanovili metodologiju koja je u svetu poznata kao TADAT. TADAT model ocenjuje efikasnost rada poreskih uprava širom sveta kroz ocenjivanja 9 tačaka interesa, od kvaliteta uspostavljenih registara i podregistara preko analize rizika, podrške dobrovoljnom poštovanju propisa, načina i brzine obrada podnetih poreskih prijava, pa do žalbenog postupka i stepena transparentnosti, odnosno javnosti rada uprava. I u svakoj od tih oblasti ocenama od A do D ocenjuje se rad poreske uprave i kako je sistem postavljen, koliko je ažuran i efikasan i pravičan i jednostavan i brz za poreske obveznike. I upravo najbolja međunarodna praksa se ustanovljava u svakoj od tih oblasti i to predstavlja okvir ka kome treba da se kreću poreske uprave
koje žele da stanu u red modernih, odnosno efikasnih poreskih uprava. Kroz sagledavanje najbolje međunarodne prakse, razmene iskustava preko međunarodnih strukovnih organizacija kao što je IOTA, kroz primenu Fiscalis programa, kroz aplikaciju IPA programa i kroz direktnu razmenu znanja sa poreskim upravama u Evropi i okruženju, Poreska uprava Republike Srbije već od 2015. godine sprovodi program transformacije sa ciljem unapređenja rada u svim elementima koji utiču na poboljšanje efikasnosti rada. Taj program je dodatno konkretizovan usvajanjem akcionog plana za period od 18. do 23. godine, koji u sebi sadrži 9 transformacionih strukturnih promjena koje su vremenski definisane i koje u ovom trenutku uprava sprovodi. Cilj tih aktivnosti je transformacija u efikasnu poresku administraciju sa modernim integrisanim informacionim sistemom koji potpuno podržava poslovne procese koji su jednostavni i razumljivi i u skladu sa najboljom praksom. Težimo da na osnovu analize rizika centralizovano usmeravamo i vršimo kontrolu, čime sprečavamo postupak po diskrecionom pravu pojedinca iz uprave. Težimo da upravljamo poštovanjem propisa isključivo na osnovu procene rizika i uz pomoć velikog broja raspoloživih baza podataka želimo da poreski jaz ima snažan silazni trend. Težimo da imamo zaposlene koji su visoko obučeni i dobro plaćeni za obavljanje poslova i širu društvenu zajednicu koja je zadovoljna načinom na koji poreska uprava administrira poreski sistem. Iako možemo da konstatujemo da postoje različita rešenja u funkcionisanju poreskih administracija i određena načela koja se smatraju univerzalno prihvatljivim koja postoje u našem akcionom planu, obuhvatili smo kroz načelo jednostavnosti pravilnog postupanja, kroz načelo odlične usluge i kroz načelo pravičnog odnosa sa uvažavanjem. Takođe, sebi smo opredelili smernice jačanja centralizacije postupanja, smanjenja broja organizacionih jedinica, jačanja analize rizika, dalje digitalizacije i pružanja usluga poreskim obveznicima, kao i smanjenje potreba poreskih obveznika za dolazak u filijale uprava. Drugo pitanje postavlja se za nas je izvodljivost promena unutar same poreske administracije. Kompleksnost provođenja promjena podrazumeva sinhronu aktivnost svih sektora i visok stepen discipline svih uključenih strana u postupku. Svesni smo činjenice da realizacija promjena zahteva sinhronu aktivnost i propisa i postupaka i upravljanja kadrovima i svim funkcija koje predstavljaju njihovu podršku. Potrebna je spremnost pravne službe da zajedno sa osnovnim funkcijama revidira i inicira nužne promjene propisa. Potrebna je spremnost sektora za ljudske resurse da vrši prilagođavanje kadrovske politike, potrebna je podrška sektora za materijalne resurse za fizičke migracije unutar organizacionih jedinica, potrebna je spremnost sektora za informacijno-komunikacione tehnologije za realizaciju promjena u aplikacijama, postupcima i nivou ovlašćenja i naravno osnovnih funkcija koje pored tekućih aktivnosti imaju obavezu da realizuju tražene promjene. Samo pravovremena i timska aktivnost sa unapređenim razrađenim mehanizmima upravljanja promenama može da dovede do traženih rezultata. A šta je to čemu mi težimo u ovoj godini? Želimo da ojačamo poresku kontrolu kroz objedinjavanje dosadašnjih poslova terenske i kancelarijske kontrole i to se od 1. januara ove godine i desilo. Želimo da modernizujemo i razvijamo kapacitete ljudskih resursa. Želimo da razvijemo osnovne od sporednih aktivnosti unutar poreske uprave i to je primarni cilj koji će nam omogućiti da sa jedne strane se koncentrišemo na utvrđivanje, kontrolu i naplatu osnovnih poreskih oblika, ali i da obavljamo sve nadležnosti koje su nam postojećim propisima u istoriji delegirane. Vezano za sporedne delatnosti, dosta toga je već učinjeno na njihovom izmeštanju iz poreske uprave i od početka ove godine izmešteni su u Narodnu banku Srbije menjački i devizni poslovi, što će Narodnoj banci omogućiti objedinjavanje nadležnosti na jedinstvenoj poziciji, a od 1. marta ove godine, dakle pre nekoliko dana, preneli smo nadležnost poslova igara na sreću na zasebnu upravu koja se sada nalazi u okviru Ministarstva finansija.
Poseban izazov za nas predstavlja zahteve koji smo pred sebe postavili, a to je da realizujemo promene uz nesmanjeni nivo efikasnosti pružanja usluga poreskim obveznicima. Stoga smo se opredelili za dalji razvoj ZUP-a, implementaciju primene odredbi Zakona o elektronskoj upravi i jačanje razmena podataka sa drugim državnim organima. Poseban deo posvetili smo značaju i potrebi razmene informacije o promenama sa zaposlenima. Napravili smo tim koji je zadužen za internu i eksternu komunikaciju i koji u svakom trenutku ima odgovore na pitanja kojih nije malo i koji obilazi poslovnu mrežu sa misijom informisanja i širenja značaja promena. Promena unutar same poreske administracije koje smo sprovodile nisu bile odmah vidljive, ali će upravo u ovoj godini njihovom realizacijom se stvoriti efikasni rad uprave u delu razvoja dobrovoljnog poštovanja propisa, odnosno koncentracije inspekcijskih službi na najrazličitije grane i oblasti. Ove godine ćemo smanjiti broj filijala u kojima se bavimo našom osnovnom aktivnošću i to sa 78 na 37. Prošle godine na ovom panelu upravo smo pričali o tome da je smanjen broj filijala sa 178 na 78, sada sa 78 na 37. Zatim ćemo formirati sektor za izdvojene aktivnosti kao i sektor za poresko računovodstvo i centralizovat ćemo funkcije podrške. Pored toga, kroz razvoj postojećih registara i podregistara poboljšat ćemo kvalitet podataka o poreskim obveznicima kroz rad odeljenja za strateške rizike i podatke kojima raspolažu, razmenu podataka sa drugim institucijama i njihovu kvalitativnu obradu. Zatim ćemo unaprediti analizu rizika i time pomoći sektoru za kontrolu da sačinjava planove kontrole. U tom delu smo zajedno sa Prirodno-matematičkim fakultetom iz Novog Sada samoinicijativno krenuli u potpuno jedinstven razvoj načina obrade velikih skupova podataka kojima raspolažemo. U svetu je taj pravac, takozvani big data analysis, tek u povoju. Ishvatili smo da je bolje da krenemo da model razvijamo samostalno tako da bude prilagođen skupovima podataka kojima mi raspolažemo. Takav pristup, iako iziskuje više napora i vremena, može rezultirati algoritamskim modelima koji su u potpunosti opredeljeni prema podacima kojima Poreska uprava raspolaže. Cilj ovog projekta je da se razvije niz pokazatelja rizika od poreske evazije upotrebom metoda za analizu masovnih podataka. Oni bi se primenjivali na podacima iz Poreske uprave u cilju boljeg usmeravanja rada kontrole i naravno efikasnije naplate, kao i definisanja modela za predviđanje koji bi se podešavanjem generisao na osnovu velikog broja dostupnih podataka kao relativno pouzdano predviđanje. Značajno odstupanje od predviđenog predstavljaju signal za dubinsku analizu ponašanja pojedinih privrednih subjekata i eventualnu sumnju na poresku evaziju. Primenjena je najmodernija tehnika analize velikih podataka koja omogućava razvoj algoritama za takozvano mašinsko učenje, odnosno veštačku inteligenciju, kao i korišćenje velikih podataka u svrhe prediktivne analize kako bi se oni primenjivali na podacima u poreskoj upravi. Algoritmi za detekciju faktora rizika zasnivaju se na utvrđivanju značajnog odstupanja ponašanja pojedinačnog poreskog obveznika od očekivanog ponašanja, pri čemu se očekivano ponašanje zasniva na empirijskim, odnosno teorijskim utvrđenim obrascima. Krajnji cilj svakog algoritma jeste da se definiše i računa vrednost pokazatelja rizika za svakog pojedinačnog isplatioca prihoda, primaoca prihoda ili određene grupe, prema dostupnim karakteristikama koje ukazuju da postoji veća ili manja verovatnoća od poreske evazije. Različiti pokazatelji rizika će se u nekim slučajevima kombinovati prilikom upotrebe. Pored analize rizika, kroz prizmu algoritama izvučenih na osnovu velikih baza podataka, mi koristimo i druge mehanizme koji poresku upravu vuku ka digitalizaciji i proširenju paleta usluga koje je moguće obaviti bez potrebe fizičkog dolaska u filijale uprave.
Upravo smo pustili u rad pre nekoliko dana i aplikaciju koja omogućava poreskim obveznicima dobijanje elektronskim putem overenja o plaćenim porezima i obavezama na svim uplatnim računima javnih prihoda, o plaćenim doprinosima za zdravstveno osiguranje, o plaćenom porezu na dodatu vrednost i o plaćenim porezima i doprinosima po odbitku, takozvana objedinjena naplata. Mehanizam dobijanja uverenja je veoma jednostavan. Mi smo ovde pripremili postupak dobijanja uverenja, pa možete dobiti nakon ovog panela. Zahtev za izdavanje uverenja nakon odabira vrste i svrhe poreski obveznici podnose preko portala Poreske uprave i ukoliko su sve dospele evidentirane obaveze izmirene, omogućava se izdavanje uverenja. Za određenu vrstu uverenja je neophodno uplatiti taksu, a za sledeću vrstu obaveze plaćanja, za sledeću vrstu dobijanja uverenja ne postoji obaveza plaćanja republičke takse. To su ostvarivanje prava iz oblasti finansijske podrške porodici sa decom, upisi dece u vrtić, regulisanje vojne obaveze, sprovođenje mere aktivne politike zapošljavanja, dokaz u postupku vezanom za preškolsko i školsko vaspitanje i obrazovanje, studentska pitanja, zasnivanje radnog odnosa, ostvarivanje prava iz oblasti zdravstvenog osiguranja. Verujem da će ovakve aktivnosti predstavljati naš budući pravac delovanja, jer ovakva modernizacija procesa doprinosi boljem informisanju i efikasnijem poštovanju propisa naših poreskih obveznika. Izgradnja jednostavnog i razumljivog sistema pretpostavka je unapređenja dobrovoljnog poštovanja propisa. Ovo je za nas važan reformski korak, a sa naše strane činimo još dodatne napore da poreskim obveznicima olakšamo ispunjenje obaveza, kao što su skraćivanje rokova za povraćaj PDV-a, unapređenje postupanja po podnetim zahtevima i da kontrolu usmerimo na slučajeve sa izraženijim rizikom po poštovanje propisa. Kao što smo ranije naveli, rizike definišemo kroz našu analizu rizika kako na operativnom, tako i na strateškom nivou i rezultati su već vidljivi. Ono što je važno za analizu rizika je da pomenemo da je u 2018. godini izvršeno 13.281 terenska kontrola, što je daleko manje u odnosu na 2017. kada je izvršeno preko 18.000 kontrola, a istovremeno je povećanje novootkrivenih javnih prihoda u tim terenskim kontrolama preko 61%. Naime, obračunati novootkriveni prihodi u 2018. godini iznose 26,3 milijarde dinara i kumulativno posmatrano u 2018. Poreska uprava je naplatila 1453 milijarde dinara, što je skoro 100 milijardi dinara više nego u prethodnoj godini. Poreska uprava se u svom radu i u budućnosti više okreće ka klijentskom odnosu prema poreskim obveznicima i u tom smislu pokreće dodatnu lepezu usluga poreskim obveznicima. Ovde ću pomenuti samo neke. Posete novoregistrovanim obveznicima, što je novina u radu poreske uprave. Znači, svi novoregistrovani poreski obveznici mogu da dobiju posetu u smislu savetodavnom, u smislu edukativnom. Obezbeđenje dobijanja brzih, tačnih i jednoobraznih informacija na uspostavljenim šalterima vaš poreznik u filijalama Poreske uprave i komunikacije sa Poreskom upravom o svim spornim pitanjima putem kontakt centra i pisano obraćanje poreskim obveznicima i ukazivanje na uočene nepravilnosti od strane Poreske uprave. Ovde se pre svega misli na popunjavanje pregleda obračuna PDV-a. Okruženje u kome Poreska uprava posluje konstantno se menja. Opredeljenje poreske uprave kao moderne poreske administracije je kreiranje ambijenta u kome svaki poreski obveznik dobrovoljno i bez suvišnih troškova ispunjava svoje poreske obaveze. Moderna poreska uprava ne podrazumeva samo represivne mere, već je usmerena na prevenciju kroz podsticanje dobrovoljnog poštovanja propisa. Dakle, promene koje se odnose na ekonomske aktivnosti, na razvoj tehnologija, poreske zakone, povećanje sobstvenih analitičkih sposobnosti i veća dostupnost podataka omogućile su Poreskoj upravi da uspostavi nove načine pomoću kojih će postići visok nivo dobrovoljnog poštovanja propisa,
efikasnosti i prevazilaženje teškoća koje postoje na strani poreskih obveznika pri ispunjavanju obaveza. Hvala vam na pažnji. Ja neću da vas ovde opterećujem dodatno sa našim rezultatima, ali moram da kažem da su i ove godine rezultati daleko bolji nego prošle godine i da imamo uzlazni nivo naplate i smanjenje broja kontrola, kao što ste videli, a ovde sam za sva pitanja koja trebate da mi postavite večeras. Hvala, Dragana. Meni je drago da čujem da je big data tema s kojim se bavi poreska uprava i to je divno čudo. Malo mi plaše šta ćete sve o nama kao poreskim obveznicima saznati, ali dobro. Zorane, evo, krenut ću sa tobom sa konkretnim pitanjem. Šta je za tebe moderna poreska uprava? Šta ti kao predsednik banke, koji je veliki poreski obveznik iznad svega, bi želo da vidiš da se poboljša, promeni u radu neke stvari koje sada nemaš, a misliš da bi ti olakšala onu ključnu funkciju što banka treba i uvek treba da nastavi kad se tiče poreza, a to je da bude zakoniti poreski obveznik i da plaća svoje obaveze uredno i na vreme? Prvo, moram da kažem, nisam ekspert, znači uopšte nemam pojma šta treba bude moderna poreska uprava, da budem krajnje iskren, ali mogu da kažem sa stanovišta neko ko je u biznisu. Dve stvari, bit ću vrlo kratak, vrlo jednostavno, neujednačena praksa, sa tim se suočavamo veliki broj kompanija. To je jedna stvar, kad već me pitaš za samo dve stvari, mogu bi ja malo više, ali... Može više. A druga stvar, šta bih možda hteo da vidim i možda većina ovde, vidim ovde dosta ljudi koji rade za velike firme, to jeste da imamo, znači, Poreska uprava je uradila dosta na ovim elektronskoj prijavi poreza, čuli smo, sad imamo i ova elektronska uverenja, nerezidenti mogu da klejmuju ovaj PDV takođe elektronski, to su sve pozitivne stvari. Jedna stvar bi mogla da se uradi za velike poreske obveznike, to je takođe da možemo elektronski da komuniciramo, da kad možda imamo neku nejasnoću i tako dalje, da možemo da pitamo, da vidimo kako to na to gleda poreska uprava, jer ja znam da ovi ljudi što sede ovde i velika većina ljudi koji radi ozbiljan biznis, za njih se uopšte ne postavlja pitanje plaćanja poreza. Znači, to pitanje ne postoji. Ovde ljudi hoće da rade, hoće da zarade, hoće da plate državi šta je njeno i hoće da plate akcionaru ono što akcionar traži od njih. Dakle, da imamo tu elektronsku mogućnost komunikacije, da ne koristimo neke anahrone metode kao što to danas šaljemo, ne znam, pisma, tražimo neka mišljenja, onda čekamo i tako dalje. Mislim da je to stvar koja bi nam dosta pomogla. I sad možda nešto, ajde, treće, što je vezano za moj razgovor koji sam imao i sa ljudima koji su u Američkoj privrednoj komori, jeste da podignuti ovaj prag za, da kažem, te prijave koje idu, odnosno ako postoji nekakav poreski prekršaj koji je iznad 500.000 dinara, poreska uprava se automatski pošalje u neki predkrivični postupak i tako dalje. Ono što bi možda tu moglo dalje da se uradi jeste, za velike poreske obveznike to nije mnogo, ali ja mislim da ti ljudi, poreznici, bi trebali da imaju dovoljno znanja i tako dalje, da oni procene da li se radi o poreskoj utaji, dakle, ako se nešto radi sa namerom i tako dalje, i onda izvoli krivična prijava i snalazi se, i to je skroz okej, ali... Naravno da ima ljudi koji naprave grešku i tako dalje, da se očigledno ne radi o tome da je neko nešto hteo da utaji i tako dalje, onda je malo bez veze takve firme, da kažem, na neki način kriminalizovati. Evo, to je s moje strane. Hvala. Hvala. Izvini što sam te ograničeno dve, može idući put. Bez limita za teme. Evo, sad bih zamolio... Mogu ja sad da li govorim, pa onda neću zapamtiti sve. Hvala, Zorane, na ovim konstruktivnim primedbama. Evo, ja sam ovde pokušala i nadam se da vam nije suviše naporno bilo da čujete šta smo to sve mi uradili za ove 4 godine od kada je novi menadžment u poreskoj upravi.
Neujednačenost u postupanju je bila prva tema sa kojom sam se ja susrela kada sam došla na ovo mesto i mnogo toga mi radimo na smanjenju neujednačenosti u postupanju. Jedna od mera koja će sada nastupiti takođe ove godine, zato sam i rekla da je ova godina za Poresku upravu najveći izazov, je što će upravo da se smanjuje broj filijala. Jer pazite, ako imate 178 filijala širom Srbije, kako vi možete i koja je to moć da sve filijale naterate da identično postupaju po sličnim ili makar na izgled sličnim pravnim situacijama. To je jako teško i ova mera mislim da će mnogo uticati dodatno na to, a pre toga smo mi još puno toga odradili. Pričali smo na prethodnim forumima i sastanke i okrugli stolovi i sa privrednim komorom i mnogo toga je tu urađeno i ono što mislim da je suština svega ovoga što je Zoran dao kao primedbu, to je da ovaj proces traje. Proces reforme traje od 2015. i trajeće do 2023. što je veoma optimistički napravljen tajming i veoma naporan rad čeka Poresku upravu do te 2023. Naprimjer, u ovoj godini, mi samo do 6. meseca ove godine treba da napravimo 18.000 rešenja za smanjeni broj filijala da bi došli do toga da to postupanje bude ujednačenije jer se smanjuje rizik od toga da različito filijale postupaju. Druga stvar vezano za Zoranovu ideju da elektronski odgovaramo, mi to već pomalo i činimo, već smo ušli u taj postupak. Ono što imamo ideju za Centar za velike poreske obveznike, to je da se napravi forum za velike poreske obveznike, gde će upravo komunikacija biti još kvalitetnija, mada mislim da u okviru Poreske uprave Centar za velike poreske obveznike ima najkvalitetnije usluge od strane Poreske uprave. Samo jednu stvar da kažem šta mi se desilo pre godinu dana i zaista to je, želim da istaknem kao pozitivan primer. Došla mi je godišnja prijava za ovaj porez i ja sam bio na odmoru, stiglo ono pošte, naravno stigne leti što baš nije najbolja stvar i nisam bio svestan toga. U svakom slučaju desila se sledeća stvar. Zove čovek iz Poreske uprave u banku, ja se javim, kažete gospodine, kaže, znate šta, ja sam video, vi uredno plaćate, ne znam, 15 godina, ja sam samo hteo da vam kažem i zapitao sam se šta se to desilo, evo zovem vas da vam kažem da ste propustili i tako dalje. Ja sam rekao, svaka ti čast. Dakle, može i ima ljudi, sigurno treba da se popravi starosna struktura, treba da se podmladi, treba da se radi dosta na obukama i tako dalje, to je ovako jedan pozitivan primer i zaista ja sam ostao bez teksta. Svaka čast. Zoki, evo ja ću da se ponudim da ti završim, da dobiješ rešenje već 16. maja ove godine, prelep godišnjih odmora, poznajem direktorku, možemo da ti završim, 15, da se ne mučiš tokom leta, da te ne zovu. Evo da preteruješ. Marko, sad bi vi kao predstavnik MMF-a i tekako radili sa zemljama u regionu i pomagali mu u procesu ovih višegodišnjih reforme. Evo, čuli smo gospođe Marković, nam 8 godina kao optimistična predviđanje za završetak procesa reforme. Mene zanima kako su vaše iskustva kada uporedite stepen reformi modernizacije naše poreske uprave do sada sa zemljama u regionu i koliko još nam je ostalo na putu, imajući u vidu da ste naročito sa zemljama Istočne Evrope sarađivali u prethodnom periodu za poboljšanje njihovog rada i modernizaciju. Tu ću pokušati da dam jedan malo subjektivan odgovor i jedan malo, nadam se, objektivni. Dakle, što se subjektivnog tiče, razgovarao sam sa kolegama koje rade u regionu pretežno Zapadnog Balkana i njihova neka gruba ocena je da je situacija manje više slična. Otprilike se privreda suočava sa sličnim problemima, siva ekonomija, neujednačena primjena propisa, što smo pričali, ali i da poreske uprave imaju manje više slične probleme. Ima fragmentisani IT sistemi i nemogućnost da privuku i da zadrže odgovarajuće kadrove, i dalje zastarela organizaciona struktura, management sistemi.
i ovaj, dakle, situacija je tu negde, s tim što može se tu i tamo primetiti neke, da u nekoj oblasti neka poreska uprava je bolja. Recimo, kod nas na naša prilično onako štrči, dosta je napredovalo u odnosu na region vezano za elektronsku prijavu poreza. To je nešto što gde su verovatno daleko odmakli. Sad, što se tiče negde šireg regiona, direktorka je pomenula TADAT. TADAT je Tax Administration Diagnostic Assessment Tool, dakle, alat za diagnostičku analizu poreskih uprava. I to je razvijen od strane MMF-a i Evropske komisije i još nekih donatora. Primenjen je na par desetina zemalja u svetu i, nažalost, nisu sve te ocene javno dostupne. Javno je dostupno neki možda 15-20. Za Srbiju nije javno dostupan, ali našao sam neke četiri zemlje koje, da kažem, su najsličnije Srbiji iz ovog regiona, nisu šireg regiona. Gruzija, Jermenija, Belorusija i Ukrajina. Za te četiri zemlje je objavljen TADAT izveštaj. I Srbija sa prosečnom, znači ako biste ukoliko biste prebacili ocene u numeričke, otprilike Srbija je dobila 2,23 i to je negde vrlo blizu Gruzije i Jermenije, dok su Belorusija i Ukrajina nešto iznad sa 2,6-2,7. E sad, to je neki prosek 28 različitih pitanja. Dakle, gde je Srbija tu bila loša? Relativno se loša pokazala kod registara. Jedan set pitanja je vezan za registre. Tu je situacija bila jako loša, dakle, 2016. godine. Drugo je, recimo, analiza rizika. Isto je kao jedna od stvari koja je loše funkcionisala. A recimo, dobro je funkcionisalo čak i tada, dobro je ocenjen ovaj deo gde spada i elektronska prijava poreza. Dakle, bilo je ocena od A do D, bilo je svih, prosečna je recimo C+, dakle, tako negde. Znači, naši eksperti su otprilike na osnovu toga, te analize, zaključili da najveći deo tih problema ili da dobar deo tih problema potiče kako iz organizacione strukture same poreske uprave, pre svega teritorijalne rasprostranjenosti, tako i da zbog toga da to malo kapaciteta što poreska uprava ima, da je nedovoljno fokusirano na najbitnije stvari, da se bave u velikoj meri stvarima koje realno nisu bitne toliko ni državi. Bilo je tu nekih dvadesetak različitih aktivnosti koje je poreska uprava identifikovala, koje su smatrali da možda nije prirodno oni da rade, da im je nametnuto od strane vlade da administriraju neke stvari koje im nisu toliko bitne. Tako da naš taj plan transformacije koji je urađen u saradnji sa našim ekspertima, pored smanjenja, dakle, teritorijalne centralizacije, isto akcenat stavlja na odvajanje core i non-core aktivnosti. Nešto, dakle, mi smo se nadali tada da će odvajanje tih non-core aktivnosti moći da ide brže, da će moći da se prenesu na druge državne organe, međutim, to je išlo prilično sporo. Rekao bih, pretežno ne krivicom poreske uprave, to je prosto potrebno izmeniti brojne zakone i prebaciti odgovornost na druge državne organe ili prosto ukinuti neke od tih stvari. To je išlo prilično sporo, tako da smo onda promenili pristup i rekli, ok, ajde, napravite u okviru poreske uprave jedan deo koji će se baviti tim non-core aktivnostima i neka to polako se reformiše, ali ovaj drugi deo core aktivnosti, ajde, to fokusirajte i probajte dakle, da se tu fokusirate i da vidimo koje efekte to može da daje. U međuvremenu je nekoliko stvari urađeno. Direktorka je pomenula ove igre na sreću i da su devizni i menjački poslovi izmešteni, ali recimo, pre toga, čini mi se prošle ili pretprošle godine, je neka naknada za odvodnjavanje, koja je dosta resursa poreskoj upravi oduzimala, to je prebačeno, a prebačeno je recimo i baby PDV, koji mi isto dosta u administrativnom smislu oduzimao vremena, to je isto ukinuto. Tako da, sad, gde smo stigli, vidjet ćemo. Mislim, sada se baš nalazimo kao što je direktor rekla, ova godina je na neki način zaista bitna i odlučujuća, jer je sada potrebno neke od tih stvari koje smo do sada dogovarali zaista sprovesti. Jedna od najtežih je verovatno
ta konsolidacija mreže, ali nije lako ni ovo sa core i non-core aktivnostima. Možemo malo da zastanemo, samo da iskomentarišemo ovo, molim vas. Evo ovako, pre svega taj Tadat. Tadat je, mi smo bili jedna od prvih zemalja koja je kontrolisana na ovaj način. I imali smo tako neku, upravo tu ocenu C+, što je te 2016. godine, moram da kažem, čak bilo više od onog što smo mi očekivali. Sada, kada bi se merili tim metodom tada, bili bi daleko bolji. Na svim tim aktivnostima koje su bile zamerene smo mi poprilično poradili na analizi rizika, na podregistrima, na svemu što nam je tada bilo ocenjeno sa najlošijom ocenom, sada bi sigurno dobili i mi očekujemo da će tada ponovo biti kod nas kao kontrola našeg rada i očekujemo mnogo bolje rezultate toga. Što se tiče ovih non-core delatnosti, podsjećam, mi smo pričali o tome prošle godine. 25 aktivnosti smo mi definisali da postoje koje nisu osnovna delatnost poreske uprave. O tim odvodnjavanjima i taksama za odvodnjavanje donosili smo 1.600.000 rešenja na godišnjem nivou. I ta rešenja onda slali poreskim obveznicima, pritom osnovne informacije o tim poreskim obveznicima i vlasnicima te zemlje za koju su oni trebali da plate odvodnjavanje, mi nismo imali kao izvorni podatak. I onda je to bilo višestruko štetno za nas. I troškovi za radnu snagu, i troškovi za slanje pošte, i izrada tih rešenja. I na kraju, kao šlag na torti, dođe informacija ili ti vest u novinama da je Poreska uprava ponovo izdala rešenje čoveku koji je umro ili je prodao svoju zemlju, a to nije podatak Poreske uprave. Znači, višestruko štetno. Mi smo sada uspeli da to otklonimo. Znači, PDV za bebe još jedan izvesni period, ali to odlazi, to je socijalna kategorija. Evo sada, uprave igre na sreću, znači igre na sreću koje su takođe u nekoj istoriji bile pripojene Poreskoj upravi iz nekog razloga i to je sada nova uprava. Znači, mi sve što je do nas, mi činimo, ali je činjenica da je to set zakona koje treba izmeniti. I zato smo mi pribegli ovom sistemu i moram da kažem da smo imali jednu, da kažem, kontrolu ili ti reviziju našeg rada od strane PricewaterhouseCoopers, PVC-a, i da su oni potvrdili da smo mi zapravo sve te aktivnosti dobro prepoznali i da njima jeste mesto u non-core-u i sada čekamo te zakone da dođu na izmenu gde ćemo predložiti da se Poreska izdvoji iz tih aktivnosti. I to je čitav proces, ali tu Poreska ne može više od ovoga što sada čine. Eto, to sam samo htela. Hvala. Ne, samo još da dodam da negde krajem prošle godine smo imali misiju koja nije odradila kompletan novi Tadat assessment, već je onako kroz razgovor sa zaposlenim u Poreskoj upravi došlo zaista do toga da je došlo do napretka u nekoliko oblasti, recimo baš u ovim registrima i upravljanju rizikom. Jedna od oblasti gde je nešto pokušano da se uradi, ali napredak po svojoj prilici nije ostvaren, je rešavanje poreskih sporova. Dakle, iako je to recimo prebačeno iz Poreske uprave u Ministarstvu financija, izgleda da tu nije ostvaren neki značajan napredak, bar je takva bila ocena naših eksperata. Hvala, Marko. Drago mi da se ovo pomenuo ocenjivanje, jer mislim da ne govorimo i dovoljno o tome. Mi se fokusiramo možda na negativne stvari. Ja lično bih rekao da je ocena C+, kako ste navili, čak i ako je bolje, sasvim dobra ocena. Jer prvo, mi smo mnogo četvrt veka imali smo proces koji nije bilo ulaganje niti u opremu, tehnološke rešenja za našu poresku upravu. Normalno da je početna tačka bila veoma niska i da je puno trebalo se uraditi. A i ovi tvoji komentari meni sugerišu i ono možda ozražava stvarno sliku, a to je da smo mi dobrano prošli u taj proces, ali ni blizu nije kraj. Neke stvari su izdvojene, ali i dalje imamo određene aktivnosti koje okupiraju Poreske uprave, čuvena kontrola, licenci za softver i dalje u okvirima Poreske uprave. Ja lično sam baš volao da vidim i pričao sa kolegama, doduše govorio sam o našem regionu koji je Istočna Evropa, da li takvu aktivnost neki drugi poreski organ ima, tu vrstu, tako, ja bih rekao, ekstremni non-core aktivni, koji je stvarno, i da se trudimo, teško da bi našli vezu sa njima. Apsolutno, govoreći o tome,
apsolutno smatram da kontrola licenciranosti softvera jeste važna i treba, država treba na tome da se fokusira, naravno, zaštiti intelektualne svojine, ali mislim da je poreski organ, poreski inspektori i to terenski inspektori, on, terenske kontrole, nisu lica koje su prava za to. To je ne optimalno korišćenje resursa, tako da kažem. Ali, takođe, Marko, ti si rekao jednu temu o kojoj se posmatra u tom procesu, a to je i borba protiv sive ekonomije i to je baš pitanje koje bih hteo našem gostu Danu Vladimiru, koji je ispred Saveza za fer konkurenciju, da pita. Borba protiv sive ekonomije je suštinski borba po jedne vrste nelojalne konkurencije. I to je stvar koja kako, kako državni organi, poreska uprava, ima interes, tako i kompanije. I samim tim vidimo i aktivnost. Savez za fer konkurenciju je partner Vlade Republike Srbije u ostvarivanju plana, nacionalnog plana za borbu protiv sive ekonomije. Pa u tom sferu, Vlada, kao potpredsednik Saveza, bih hteo da te pitam koje su tvoje očekivanja, pomoć ili asistenciju koju vi možete da date poreskoj upravi i iznad svega šta bi vi kao Savez ste u dosadašnjem radu i kontaktima sa poreskom upravom videli da su oblasti za poboljšanje rada, a sve u cilju uspešnije i efikasnije borbe protiv sive ekonomije. Dobro veče sa moje strane. Hvala na pitanju. S tim da možda po ovom Zoranovom principu da vidim koji broj očekivanja mi dozvoljavaš. Ja pretpostavljam da je tri... Bez limita. S obzirom na protek vremena, pretpostavljam da je tri sasvim dovoljno. Ja ne znam koliko ovde prisutnih kolega je jutros bilo na izlaganju predstavnika Evropske komisije. I on je onako u maniru iskusnog i školovanog govornika, kad je završavao i kad je već onako pala pažnja, rekao imam tri ključne poruke. I to su kao tri prioriteta za Srbiju u narednom periodu. I među ta tri prioriteta dva su bila, jedan vladavina prava, a drugi ekonomske reforme, pri čemu u okviru ekonomskih reformi prvo što je pomenuo je suzbijanje sive ekonomije kroz jačanje institucija. Ako sad to konkretizujemo, mi praktično dolazimo do pitanja koje si ti meni postavio. To zapravo samo pokazuje koliko će suzbijanje sive ekonomije i u narednom periodu za Srbiju da bude prioritetno pitanje. Jer jednostavno kompletan sistem se bazira na budžetskim prihodima, opet budžetski prihodi su pod direktnim uticajem suzbijanja sive ekonomije. Kada je u pitanju uloga pojedinih stakeholdera u suzbijanju sive ekonomije, činjenica da država ima ključnu ulogu i u okviru države, nekako se poreska uprava ističe kao nosilac. Tako je. Međutim, ono što je pogrešan pristup koji primećujemo u poslednje vreme, to je da se kompletan teret suzbijanja sive ekonomije svali na poresku upravu. Zašto je to pogrešno? Potrošili smo godine da objasnimo da pristup države mora da bude zapravo koordinirani pristup svih nadležnih državnih organa. Bila to inspekcije, bila to policija, bila to uprava carina, do na kraju sudova koji zapravo mogu da zatvore ceo taj krug. Tako da, s jedne strane, poreska uprava jeste ključni faktor, jeste noseća institucija, ali mora da ima podršku drugih institucija da bi mogla efikasno na kraju da dođe do efikasne naplate poreskih potraživanja i suzbijanja poreskog jaza. To je ono što stalno pokušavamo, znači mi ovde sad pričamo o modernizaciji poreske uprave, šta ona konkretno treba da uradi, ali ona mora da ima i podršku. Podršku države i podršku privrede. Podrška privrede je u ovom trenutku formalizovana najviše kroz učešće Saveza za fer konkurenciju u stručnoj grupi Vlade Republike Srbije, koja se zapravo bavi definisanjem i sprovođenjem nacionalnog programa koji si pomenuo. Ta saradnja je znači jako bitna zato što je to prvi put da u stručnoj grupi vlade koja se bavi nekim sistemskim rešenjem privreda aktivno učestvuje kao ravnopravan član. Zašto je to bitno? Zato što ako ova platforma ispadne uspješna i mi zaista damo svoj doprinos, mi zapravo otvaramo vrata javno-privatnog dijaloga u Srbiji da bi privreda i u drugim temama mogla da učestvuje, jer se ovo pokazuje kao pozitivan primjer. I to jeste za sada pozitivan primjer upravo zbog indikatora koje je gospođa Marković iznela, šta je do sada program doneo, a ovo već ulazimo u četvrtu godinu njegove primjene. Kada je u pitanju, ono što je najbolje kod programa, to je što on nije ostao jedan deklarativni dokument, nego se sprovodi kroz akcione planove. Konkretno čekamo da do kraja marta Vlada Republike Srbije usvoji akcioni plan za 2019. i 2020. godinu, gde je celo jedno poglavlje posvećeno poreskoj upravi. Zašto je to bitno? Zato što to poglavlje definiše ne samo mere koje treba sprovesti u transformaciji poreske uprave, već i vremenski period u kome to treba sprovesti. I što je još važnije, to se sprovodi u saradnji s poreskom upravom. Znači, to je
je nešto gde Poreska uprava zapravo daje ključne inpute kako ćemo definisati te mere. I kroz tu saradnju mi onda i očekujemo da bude efikasnije sprovođenje tih mera. Mera ima, čini mi se, desetak, ali ja bih stvarno sad da suzim na one najvažnije. A nadovezao bih se na nešto što je gospođa Marković rekla, što možda nije izazvalo dovoljno pažnje, ja smatram da treba, to je ovaj projekat sa Prirodno-matematičkim fakultetom u Novom Sadu. Taj naučni rad je objavljen i on je dostupan i ja sad neću gubiti vreme da ga detaljno objašnjam, ali on se svodi na dve ključne stvari. Korišćenje masovnih podataka, big data, za analizu rizika. To su dve apsolutno najvažnije stvari i sve ove tri mere koje ću ja sad izneti i koje su naši prijatelji zapravo zasnivaju na istom principu. Digitalizacija, korišćenje masovnih podataka i sve to u funkciji što bolje analize rizika da bi se resursi efikasnije koristili. Te tri mere konkretno su najpre modernizacija sistema fiskalizacije. Mi se još uvijek zasnivamo na sistemu iz 2004. godine koji se zasniva na fiskalnim kasama i koji je zastareo. Ne zato što je sam po sebi loš, nego zato što je određeni tehnološki napredak u međuvremenu nastao. I fiskalne trake su jednostavno prevaziđene. Mora da postoji online, u realnom vremenu, razmena podataka između konkretnih mesta gde se odvija transakcija i servera Poreske uprave. Šta to omogućava? To zapravo omogućava upravo big data iz koje izlaze analize rizika koje onda omogućavaju da kontrolu šaljete tamo gde je najpotrebnija. Zašto je to bitno? Zato što naša Poreska uprava jednostavno nema dovoljno kapaciteta da može da ih uputi svuda gde su potrebni, već mora da ih upućuje tamo gde su najpotrebniji. Oni nemaju dovoljno kapaciteta ne zato što ljudi nisu sposobni, zato što u Srbiji postoji 400.000 privrednih subjekata, a 500 terenskih poreskih inspektora. Vi jednostavno taj resurs morate najefikasnije da koristite da bi on mogao da da određene rezultate. U ovom slučaju ti podaci bi omogućili da se na osnovu njih radi analiza rizike, da se terenske kontrole šalju gde su najpotrebnije. Prema akcionom planu vlade, ovo bi trebalo da kroz neku funkcionalnu specifikaciju i izmenu propisa zaživi već do kraja 2019. godine. Druga mera su elektronske fakture koje su delimično već zaživele. Međutim, ovde pričamo o online razmjeni elektronskih faktura između subjekata uz nadzor Poreske uprave. Ti ćeš to najlakše razumeti ako kažem da ovo omogućava kontrolu PDV-a i zapravo nekoliko koraka koje sad postoje i pri kontroli i pri povraćaju PDV-a bismo zapravo ovim mogli da izbjegnemo. To je ogromna ušteda resursa Poreske uprave, da ne pričamo o pravnoj sigurnosti, da ne pričamo o digitalizaciji biznisa u Srbiji uopšte. Očekivanje je da ovaj proces najpre zaživi između, kada se fakturiše ka državi, to bi bila prva faza, koja bi bila kao, ajde da kažem, pilot faza, a onda bi to zaživilo između privrednih subjekata. Zapravo bi značilo da je elektronskim dostavljanjem faktura, kao da ste fizički izvršili, zapravo bi se izgubilo fizičko dostavljanje i bila bi prava elektronska faktura. Ovo je jako kompleksna operacija. Analiza efekata mora da se radi, tehnička specifikacija procesa, moraju da se uspostavi standardi kako izgledaju fakture, obrasci kako izgledaju, tako da je realno da ćemo ovu fazu završiti negde po akcijnom planu u prvom kvartalu 2020. godine. Ali stvarno mislim da je vredi čekati. I na kraju, treća mera koju bih istakao je automatizacija obračuna paušalnog poreza. Da ne bi došlo do podcenjivanja teme, obično kada se kaže paušalci, ljudi smatruju da je to neki mali biznis i poreski manje značajni režim, to uopšte nije tačno. Paušalac u Srbiji ima preko 100.000, mislim oko 116.000 u ovom trenutku i to je zapravo najizdašniji režim naplate poreza, on je izuzetno bitan. A ono što je problem sa paušalcima, to je što oni najčešće beže u sivu ekonomiju, ne samo zato što su poreski opterećeni, već i zbog administrativnog procesa koji moraju da slede. Konkretno, taj proces je opterećujući kako za njih, recimo, mi svi imamo objedinjenu naplatu poreskih davanja, paušalci nemaju, oni imaju, čini mi se, 4 računa na koje posebno moraju da plaćaju, dešavaju se greške, oni unapred ne znaju svoju poresku obavezu, ne znaju u kojoj će se grupi nalaziti. Tako da, opet s druge strane, oko 300.000 poreskih rešenja se paušalcima izda toko godine. Zamislite koji resursi poreske uprave moraju da budu angažovani i koliko bismo tih resursa oslobodili da budu efikasnije upotrebljeni kad bismo automatizovali proces.
To naravno nije jednostavno. Međutim, algoritam je već urađen, Ministarstvo financija je već formiralo radnu grupu. Taj algoritam je značajan ne zato što nam je omogućio da vidimo šta treba da se sprovede u ovom procesu i kada bi to moglo da bude, već i što smo otprilike mogli da izračunamo koji je uticaj na budžet, na budžetske prihode. I otprilike se pokazuje da bi on trebalo da bude neutralan. To je jako bitno, zato što Poreska uprava u isto vreme sa reformisanjem, ona mora da sve vreme vodi računa o budžetskim prihodima. Jer jednostavno država ne može da funkcioniše. To vam je kao da opravljate avion koji je već u letu. Znači, oni jednostavno moraju da ga popravljaju, moraju da ga usavršavaju, ali on već leti, on ne može da stane. Jer budžetski prihodi moraju jednostavno non stop da stižu tamo gde su potrebni. Tako da, što se nas tiče, to bi bile neke tri poruke, tri prioriteta, a naravno možemo da razgovaramo i neke druge. Hvala, pošto vidim, evo, znam neke koji su učesnici u sledećem panelu koji počinje za 15 minuta, već polako cupkaju, da mi budemo praktični. Ja ću finalno da postavim pitanje, Zoki, tebi, šlagort mi je za tvoje pitanje bio onaj tvoj komentar na početku, ja sam laik za poreze. I baš želim da te pitam kao laika za poreze, ali i direktora banke, koliko je tema poreza aktuelna kod tebe? Koliko često kao direktor banke moraš da se baviš sa svojim ili da raspravljaš sa kolegama o temi poreza? Sva sreća, ne često. Banke kao i ove velike firme imaju čitavu mašineriju i ljude koje se bave time i ja ne moram da trošim vreme na to i to je jako dobro. Sem u izuzetnim situacijama, mi imamo malo anahrono poresko zakonodavstvo, računovodstveni standardi se menjaju, ima sad, ne znam, IFRS 9, pa imamo, u septembru smo dobili onu odluku Narodne banke o računovodstvenom otpisu plasmana koji su 100% rezervisani i tako dalje. I kad se donese takav neki propis, onda se ne gleda da li sada tu ima neki poreski aspekti, pa se ispostavilo postoje poreski aspekti, jer mi, ljudi pogrešno misle, znači kad radiš računovodstveni otpis, dakle to ne znači da smo mi klijenta oprostili, nego smo samo očistili knjige, a i dalje ga ganjamo da vrati pare. I onda smo mi morali da platimo zbog toga i poreze, odnosno morali smo veći porez na dobit da platimo, a morali smo da platimo i porez na dohodak građana. Sva sreća, rešio se problem, to je uračunato kao je poreski kredit, ali tu sam potrošio jako puno vremena razgovarajući sa raznim, da kažem, kako bi to popularno rekli, stakeholderima, da mi smo na kraju zatvorili stat. Hoću da kažem, nekad se donosi propise, a da se stvari ne koordinišu. Evo, to je jedan primjer, ali ja bih nešto samo, ako mi dozvoliš, malo da podignem malo dinamiku, pošto ja shvatam i ovaj forum kao neka vrsta interakcije i mislim da ljudima bude malo i dosadno i tako dalje. Porezi nisu baš neka tema koja je nešto, kako bih rekao, super popularna. Ja imam jedno pitanje za vas. Imam jedno pitanje za sve vas, a vi dignite ruku. Koliko od vas danas ljudi, firmi, dajete svojim zaposlenima markice? Markice za prevoz. Ja sam dobro. Znači, koliko vas da markice? Dakle, drugim rečima, koliko ja vidim, svi vi plaćate prevoz ljudima, je li tako? Onih 3000 i nešto dinara, već koliko je to. Sad smo nedavno imali, dakle, promenu pravila igre. Ovo nema nikakve veze sa Poreskom upravom, ali Poreska uprava može da zbog ovoga, malo pre smo pričali o tom non-core-u, skidanju tih stvari sa Poreske uprave. Kolega je pričao o tome kako treba sada da kapacitete usmerimo na neke druge stvari i tako dalje. Onda dobijamo nešto ovako. Ja imam veliko razumevanje i veliko poštovanje za energiju ljudi koje rade stvari u gradu i za ministra financija, ali znate kako to izgleda? U firmi u kojoj, znamo ovde ljudi da vode firme gde imaju 1000, 2000, 3000 zaposlenih ljudi. Kod mene ima 1470 i nešto ljudi. Ja sad treba da kupim te markice, oni koji će da se izjasne, treba neko da angažujem da ih podeli, onda ovi drugi što idu u kolima, od njih treba da tražim svakog meseca da donesu račun za gorivo, možda ne potroši te 3000 i nešto, pa potroši manje, pa onda na tu razliku treba da oračunam poreze i doprinose i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, sigurno za to treba nekoliko ljudi da se fizički angažuje da bi samo to radilo. Ja mislim da tu nekako, i onda s druge strane slušamo o tome kako ide dobro naplata, kako idemo u digitalizaciju, generalno kao zemlja, treba da idemo od ovih, da kažem, klasičnih investicija prema inovacijama i tako dalje, a onda dođu ljudi pa kažu, ali imamo mi neki problem sa nekim
prevoznikom i tako dalje, to ne možemo da rešimo, ajde da pokušamo rešimo na drugi način. Mislim, čini mi se da to nije, da to nije dobar put, da te stvari ne treba u stvari prevaljivati na privredu, te stvari treba da se rade na nekakav drugi način, verovatno postoji neki best practice i tako dalje, ali mislim da to nije najbolji put. Evo malo da donese malo neke dinamike na temu. Marko, evo, brzo pitanje za tebe za kraj. Koji su konkretni planovi MMF-u u dalju podršku i poreske uprave u ovoj reformi? Ja mislim da je prethodnih, šta znam, 5 ili 10 godina poreska uprava bila institucija koja je dobila daleko najviše tehničke pomoći MMF-a. Dakle, imali smo 2 ili 3 stalna savjetnika koji su sedeli u poreskoj upravi. Imali smo, ne znam, sigurno godišnje 2, 3, 4 misije tehničke koje su bavile, pa ne znam, sigurno sa 10-15 različitih aspekata rada poreske uprave. Ovaj plan transformacije je urađen u saradnji sa našim ekspertima i sada radimo, kažem, na praćenju sprovođenja. Dakle, bila je reforma poreske uprave deo našeg prethodnog programa, deo je ovog sada programa, ovog PCI-a, tako da nama je zaista reforma poreske uprave jedan od najviših prioriteta u tom programu. Nažalost, nismo uspeli da obezbedimo ponovo savjetnika da sedi u Beogradu, ali bit će jedan regionalni koji sedeće u Ljubljani, ja mislim, pokrivaće ceo region Zapadnog Balkana. Radi se o bivšem direktoru finske poreske uprave, dakle, zaista o vrhunskom ekspertu, tako da, eto, to je otprilike ono što mi pružamo. Ja bih samo da se zahvalim zaista Marku i da kažem da mi zaista bez podrške MMF-a, koji nam je omogućio neprekidno i konstantno najbolje eksperte i približio nam najbolju međunarodnu praksu, ne bismo uspeli sve ovo da završimo za ovaj kratak vremenski period. I jako mi je žao što sada nemamo trenutno stalnog predstavnika. Inače, svih ovih godina je bio i zapravo i stacioniran u centrali poreske uprave, tako da je nama to olakšalo rad. Imali smo ga svakodnevno 12 sati koliko god nam je trebalo. Hvala. Hvala, Marko. Vlado, za tebe finalno, pošto znam, veoma si lepo izlagao planove nacionalnog plana za borbu protiv sive ekonomije, ali mene zanima jedno pitanje. Šta je bio najveći izazov u saradnji u tom procesu koje traje borbi protiv suzbijanja sive ekonomije? Koji je bio najveći izazov kad se pričali sa poreskim organima ili generalno državnim organima? Šta ti je najveći izazov bio? Ako mi dozvoliš, ja bih pre pričao šta će biti izazov, jer ono što je bilo već sad nije bitno. Ajde da vidimo šta ćemo da uradimo. Lično mislim da je najveći izazov da sve ovo što pričamo zaista sprovedemo. Ja ne bih voleo da za godinu dana sedimo na ovom forumu ili bilo kom sličnom i da ponovo pričamo o istim planovima. Zato je bitno da vlada ovo usvoji kroz akcijni plan i da ga se zaista pridržavamo. Druga jako bitna stvar je da ojačamo kapacitete poreske uprave. I to je veliki izazov. Zašto? Ne samo da bismo dali dodatne resurse kroz zapošljavanje nove poreske inspektore, naprotiv, da bismo upravo kroz ove mere koje sam pomenuo oslobodili dodatne resurse da ljudi mogu da se bave onim čime treba se bave. I možda najvažnija stvar za mene, a koja je onako najteže opipljiva i koju je možda najteže postići, to je da poreska uprava mora da radi na tome da podiže poverenje u poresku upravu među privrednicima. Ono je i sad na sasvim solidnom nivou u raznim anketama koje sprovodimo, međutim, zašto to naročito naglašavam? Suština je da poreska uprava upravo kroz analizu rizika krene da najviše kontroliše preduzeća gde zaista postoji osnov za to, odnosno koja najviše pokazuje odstupanja i tendenciju ka poreskoj evaziji. Time bi se istovremeno oslobodio pritisak sa preduzeća koja legalno posluju, dokazano legalno posluju kroz analizu rizika i time bi se odnos sa njima pretvorio više u preventivni, što opet potpomaže rastu poverenja. Zašto je to bitno? Mi prema stavovima privrede u ovom trenutku imamo da gotovo 80% privrednika ne podržava sivu ekonomiju, ali opet samo trećina privrednika bi prijavilo preduzeće koje se bavi sivom ekonomijom. Cilj je da kroz povećanje poverenja u poresku upravu mi zapravo smanjimo taj jaz i da omogućimo poreskoj upravi da može efikasnije da se bori protiv sive ekonomije. Prema anketi Ipsosa od prošle godine, poverenje u poresku upravu je poraslo. Mi nemamo za
ovu godinu, znači, nove informacije i nova anketa nije sprovedena ili makar mi nismo dobili taj podatak, ali ja sam sigurna da to ide sve bolje i bolje i mi se jako trudimo da poverenje u nas bude veće nego što je bilo, a drugo, naš glavni cilj u sve ove promene i ono što sam na početku rekla, ovo je za Poresku upravu godina najvećih izazova, je i dalje napredovanje u klijentskom odnosu prema poreskim obveznicima i zapravo mi ne želimo da ugrozimo taj odnos sa svim ovim promenama. Zato dajemo dodatnu lepezu usluga, već smo pričali o tome i ja mislim da se i od prošle godine sa ovog panela vide rezultati rada Poreske uprave, a sigurna sam da ćemo mi nastaviti, jer mi nemamo drugi put. Hvala vam. Evo, ja ću da zaključim. Vi ste čuli komentare mojih dragih gosti večeras. I ono što je zajednički komentar, niko, veoma malo je pominjen poreske kontrole same. Nama je uvek impresija, kad pričamo o poreske uprave, to je poreske kontrole. A ovde je diskusija danas, gde vidimo i šta je nas moderna poreska uprava, pričali smo o servisu poreske uprave. A to je povećanje komunikacije, razmene podataka, kako bi proces plaćanja poreza koji mora da se plati bio efikasniji i lakše. Niko nikad neće biti zadovoljan sa radom poreske uprave vezano za kontrole. Taj se još nije rodio. Ali ako mi olakšamo proces da je poreska uprava servis građana koji pomogne, kad neko ima problem, da li je priznat trošak prevoza ako donesem rezervnu gumu za biciklu, a i pola računa, da ima jasan odgovor, sad se šalimo malo, ali da ima jasan odgovor kako bi mu olakšao plaćanje poreza. To je moderna poreska uprava. I pre nego završim, ja bih iskoristio samo zadnju stvar, a to je da ovaj panel ne ostane samo kao iznošenje stavova. Jedan predlog, inicijativa, evo sa moje strane kao moderatora, mi svi pričamo o digitalizaciji, bezgotovinskom načinu plaćanja. Partner Koponik Biznis Foruma je Mastercard, elektronsko plaćanje. Mi dan danas, po pitanju dokumentovanja troškova, kada platite nešto karticom, kad je kartica normalno i uobičajeno sredstvo plaćanja, imate onu čuvenu rečenicu gde svako završava poslovni račun, daćete mi fiskalni i gotovinski račun. Ne znam stvarno koja je svrha gotovinskog računa, ja ću olakšati postupak tako da neću postavljati pitanje kao Zoran ko je za to da ne tražimo gotovinski račun pored fiskalnog, naravno, ali moj predlog s ovog panela je da pokrenem inicijativu da se koncept gotovinskog računa, već fiskalnog računa i elektronskog plaćanja tog računa, da dobijete detaljni izveštaj kada, koliko, gde, kod kog poreskog obveznika, na kojem prodajnom mestu ste vi kupili, mi još čuveni Paragon blok iz 1972. godine koristimo. I pečat, naravno. Mislim da je to korak, i pošto je gospođa Dragana rekla da svake godine, kad se pojavimo ponovo na forumu, jednu stvar skinemo, evo ja ću obećavam, ako bude iduće godine bude moderator, prvo pitanje gospođa Dragani će biti čestitam na slanju u istoriju gotovinskog računa. Eto, toliko sa moje strane. Svaki godine.